U Bojniku 100 poljoprivrednika dobilo je subvencije za nabavku nove opreme i mehanizacije. Kao što je i najavljeno prošle nedelje kada su subvencije uručene pčelarima i voćarima da će subvencije poljoprivrednim proizvođačima za nabavku nove opreme i mehanizacije biti uručene za 10 dana, opština Bojnik je potpisala ugovore sa poljoprivrednicima i novac je danas uplaćen na njihove račune u ukupnom iznosu od 2.499.129 dinara. Na skupu koji je održan u Domu kulture, prvi čovek opštine Bojnik Nebojša Nenadović poručuje poljoprivrednicima da je naredne godine za poljoprivredu planirano 15 miliona dinara. Danas je ovde prisutno 100 ljudi. Moja želja je da iduće godine bude 200 ljudi. Zašto to kažem? Zato što na ovaj način lokalna samouprava direktno misli na svoje građane i ljude koji se bave poljoprivredom, da li ćemo na ovaj ili onaj način da im pomognemo kupovinu sadnica, mašina, opreme i sve ono što je potrebno za vaše neko bavljanje tom delatnošću. Moram reći i to da je ova godina planirana sa 10 miliona podsticaja, naredna godina je već otišla na 15 miliona. Tako da, to je ono što sam malo pre rekao, da očekujem da iduće godine bude 200 ljudi ovde, jer novac koji planiramo za građane, to je direktni onaj novac koji lokalna samouprava uplaćuje na vaše račune. To je ono što mi želimo, koliko možemo da pomognemo na bilo koji način kako bi vama olakšali taj posao bavljanja poljoprivredom. Prisutne poljoprivrednike u ime Budžetskog fonda za razvoj poljoprivrede pozdravio je pomoćnik predsednika opštine Bojnik Saša Cakić. Ovo je samo jedna od mera, u toku je još i subvencionisanje veštačkog osemenjavanja. Do sada smo imali 52 zahteva, nadam se da će biti isplata do kraja novembra meseca, a takođe je u toku i prijem zahteva za subvencionisanje nabavke sertifikovanog sadnog materijala prilikom zasnivanja novih voćnih zasada. Ovom prilikom pozivam sve naše poljoprivredne proizvođače voćare. Znam da su loši vremenski uslovi, ali ukoliko su mogućnosti, jer još vrlo malo je ostalo slobodnog mesta da nabave sertifikovan sadni materijal, jer subvencija iznosi 80% bez poreza na dodatnu vrednost. Naši poljoprivredni proizvođači za sve vidove subvencija mogu da podnose zahteve do 20. decembra. Posle 20. decembra nijedan zahtev neće biti priznat, jer u programu na koji smo dobili saglasnost od strane Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, zadnji rok za prijem zahteva je 20.12.2018. godine. Prošle nedelje uručeno je 26 ugovora pčelarima i voćarima sa teritorije opštine Bojnik.